Bäume. E, ladno. Ladno nam ovo stiglo, pogledaj. I ovo. Jaaa! Da. Eto. Jaaa! Bore njih. Da. Bore njih. Bore, poduševi se. Pa, ja sam... Obradujte se. Eto, Milice, dobili smo i mi. Hvala vam puno, pogoda je posla ovo. Eto, vidi, jagode smo dobili, uh! Ovo ide na Bela. Gledaj, ovdje koga su ovdje skinuli? Jelenu? Ovdje Jana ste. Gde? Jao, i ti si dobila. Jao, hvala. Šta ovdje radimo, izvini? Što su lepo. Što je lepo, hvala! Eto je balone si dobila. Kolačić zvezde. Jagode! Eto, da se poslužite s jagodama. Evo, vidim nas. Kolo daci. Što su dobili balone? Joj, balone smo dobili. Kako lepo ove boje. Još da sam lepo ovde. Ovo mi se sviđa i ovo. Kako si voli jagode. Svaka čast korija, bravo. Ne, nego... Hvala puno svima koji su ovo poslali. Luksus. E, na go stomak sam rekla. Na glavu. Evo, balone si dobila. Dobar. Top. Dok vam nisu razgrabili jagode, dok nije narod video. Da, da, jer... Što kaže, mora balone si dobila, dobili ste. Da, znam, pa dobro. A da, što ti skanješ? Uzmi igri se. Evo dve slike od skora. Evo ga Edo iza. I ovo je skoro bila, mislim. Ajde, neki se srećom. Odakle je ovo? Od nove godine. Lepa. A šta, Bore, imaš na glavi? Šta imam? Šta ti je ovo na glavi? Pa to je za novu godinu kad smo se slikali. Aha, joj imam. Tad nismo ni bili zajedno. A kao nismo? Kao nismo. Kad smo mi išli u magazinin? U davno. A? Je li posle nove godine bila? Pre. Pa vi ste i tad bili zajedno tamo. Gde? U magazinu. Dobre. To je bilo ranije. Evo, ima i tebe na slici. Čekaj, nisam vidjela. Evo. Ja neću da nosim nigde, ja ću ovdje da uzem pari. Ustoj mi. Ljudi, bre, uzmite šta vam je. Evo gledaj, jedno što ona žena žena. Da. Evo i Zuka. Gdje je mala Zuka? Eto, dobili smo Milice i mi. Srećna. Poljubi Bor, aj. Poljubila sam. Opet, ajde. Čuti. Ajde, opet. Ko ona djeca? Sad jedu Milice. Poljubi Bor, ajde. Baš se nude. Stingim se kao. Jebo te, ja se smijem, ne mogu da verujem. Eto, malo pričamo o nečem počinju. Eto, vidiš kako ti je. Pa to je to. Otvaraš se. Ovo mi je tome za Božić. Čuvala mi slika. Da, Nova godina, Božić, da je bilo. Da. Meni se sviđa ova i ova. Aha. Mokre su. Operovani to, a? Brate, ovo je Iva kantu jagodu uzela. Baš se lepe govoriš. Da. Ti? Ja činicu. A ova vidi. Odjebi, odjebi. I ovaj. Jasno. Ovo je na onom... Puno. Za drugovizi. Za drugovizi. A znaš, ovo je Instagram. Ovo je stok.